Dobro. Ja stvarno moram da kažem da je prosto meni pogotovo zastrašujuće videći koliko narod polaže poverenja u moje reči, u moj rad, jer započinjući ovu delatnost na misionarskom planu, bio sam veoma uplašen, kao možda i sada. Sada više iz ogromne odgovornosti, jer ovo nije samo Arsenije, ovo je crkva iza mene. Iza mene su vekovi crkve, vekovi monaštva. A pre tih nekih 4-5 godina u Ostrogu bio je strah druge vrste, da li je tako nešto za monaha. Pogotovo za mene koji sam od uvek težio ka idealu monaštva, a to je jedna u suštini krajnja povučenost, izolacija i nepripadanje ovome svetu. 15 godina opšte žiću, od toga 12 godina u Dečanima, u jednom ozbiljnom monaštvu, monaštvu svetogorskog tipa, na čelu sa tadašnjim igumanom Teodosijem, današnjim episkopom Raško-Prizrenskim, i sa jednom impozantnom bratijom od 35 nas, za Srpsku crkvu ozbiljan broj. Znači, tih 12 godina koliko sam proveo u Dečanima, pre toga je bilo nekoliko godina u jednom manastiru u Americi, u Pensilvaniji, gde sam započeo svoj monaški život. Tih 12 godina u Dečanima, ogromne borbe sa starim, palim, iskvarenim, bolesnim Aleksandrom, koje je bilo moje ime u svetu, i jedno beskompromisno predavanje podvigu i vapaju Bogu da mi pomogne da spasem svoju grešnu dušu, a prvo pre toga da izlečim. Pošto je mnogo rana i mnogo bolesti se zakačilo kao otrovni krpelji na moju dušu. Neka bratija u manastiru su mislili da sam ja u prelesti. Naravno, voleli smo se svi i to su iz brige smatrali i brinuli za mene. Neki su mislili da ja prevremeno hoću da uzletim na nebo. Neki su mislili da ja tim svojim, tako da kažem, podvižničkim životom u to vreme hoću na nekome da pokažem kako taj drugi ne živi podvižnički. I sve su tako bile te neke priče. To je prosto normalno, jer i u manastiru i u monaškom životu samo smo živi ljudi. Nismo ni sveci, ni anđeli. Na to smo pozvani, ali nismo još uvek. Tako da svašta, pogotovo mladom čoveku koji je došao u manastir, prolazi kroz glavu, vidit će jednog od braća koji tako gotovo suicidno ide kroz monaški život. Ja mogu samo da kažem da uopšte nisam imao nikakvu nameru da budem podvižnik, da budem asketa. Ja sam imao samo ogromnu potrebu, neodoljivu potrebu, i jednostavno to je bio put, jedini mogući put za mene. Jer mnogo su me močili demoni iz moje mladosti. Mnogo. U mladosti sam im otvorio dušu široko. Mislio sam, pa to tako treba. Porastao sam u velikom gradu. To je tako. U to vreme taj rock'n'roll i sav taj život beogradski, koji se ne razlikuje nešto mnogo od ovoga vremena, iako je tada prošlo i 20, 30, 40 godina. Beograd je uvek imao taj neki šarm, ali koji je isto vreme nosio i žestoke otrove u sebi, koji su mene trovali i nastavili da me truju u Njujorku. I došavši do ivice svoje egzistencije, i telesne, i fizičke, i psihičke, otkrivši živoga Boga
na Manhattanu prvo, a zatim vrlo brzo prešavši zbog određenih okolnosti u Brooklyn, u svoj stan, ja otkrivam u stvari da nije rešenje u nastavku jednog pasivnog suicida ili jednog aktivnog suicida, naravno to je apsolutno bila ideja, kad sve čovjek doživi što je mislio da će ga ispuniti, shvatio sam u stvari da Hristov put, koji mi uvijek bio jako dalek i stran, meni je mnogo bio zanimljiviji zen budizam, transcendentalna meditacija, sufi pokret, nemam pojma šta sve, da ne pričamo o drugim površnim svetovnim stvarima. U tim trenucima javljanja Božije blagodati, ja shvatam u stvari da život ima jednu veličanstvenu namenu nama datu, da se u stvari izborimo sa svim tim silama koje nas muče i vuku nas prvo da klonemo i da padnemo na tlo, na zemlju, zatim dublje u grob ili na neku psihijatrijsku kliniku. Shvatio sam u stvari da je taj podvig nešto veličanstveno i nasušna potreba meni kao takvom, tada mislivši, još uvijek nemajući nikakvu ideju koliko je to u stvari univerzalna stvar, shvatio sam da jedino na taj način mogu da se spasam. Krećem tim putem, nastavljam u Dečanima, uopšte ne videći u stvari, kako bih rekao, to je bilo prosto neka obnevidelost. Samo sam znao da sam morao i sve snage da grabim ka Hristu, ka njegovim skutima, ka njegovim nogama, da se obuhvatim čvrsto njegovih svetih stopala poprskanih prašinom tadašnje Palestine. I tako nastavljam da živim u Dečanima, u svakom podvigu išavši do razboljevanja. Jer jednostavno, čovjek kad jednom okusi tu ljubav, a kroz tu ljubav isceljenje svega onoga što ga pritiska, njemu njegova zemaljska egzistencija uopšte više nije bitna. On apsolutno razmišlja samo o svojoj nebeskoj večnoj egzistenciji. I čitajući Svete Oce, shvatio sam da se žestoko moram usprotiviti svome telu koje je bilo prepuno strasti, a naravno i svojoj duši koja je u tom telu bila zarobljena tim strastima. I tako, živeći, prolazile su godine, ja sam mislio da meni nema spasa, ali da prosto moram tako. 10 godina svako jutro oko 2:30 me je budio ubod nekog prsta kandže sa dugačkim crnim noktom koji bi me ubao ovako ovdje u rebra, ja bi onda morao da se probudim. I pored mog tadašnjeg ležaja, koji se drugačije ne može nazvati, je sedelo to biće koje me je zavodilo celog života od detinjstva, koje je u tom periodu uzimalo oblik jedne čovekolike zmije ili čovekolikog guštera, kao čoveka u obliku, ili kao gušter u obliku čoveka sa krljuštima, raznobojnim krljuštima, čak je imao neku lepotu, neku perfidnu privlačnost to biće imalo. I tako 10 godina. Ja sam bio siguran da meni nema spasa. Ali jedini je to put. I tako dolazi do moje odluke i moje duboke želje da takav život nastavim još čvršće, još surovije, još jače. Već osjetivši da možda postoji nada, ali da moram da odem u samoću, da moram da odem u pustinju, da moram da odem u veću izolaciju, da se isključivo posvetim molitvi, jer sam bio svestan da i 5 minuta praznog hoda mene odlači u propast, uništavilo. To je bila jedna trka sa demonskim silama koje su i sve snage htjele da mi unište dušu i um. Tako dolazi do mog odlaska
u pustinju, Ibarski Kolašinje iz manastira Crna Reka, da sam proveo 5 godina i gde sam sada, odatle sam došao ovde. Iskoristio sam priliku kao i uvek da odem tamo, pošto me to čeka, barem za sada je tako, još uvek imam blagoslov da odlazim tamo. Tamo su još uvek neke moje čarape, još uvek neke moje majice, još uvek moje ikone, još uvek dobar deo moga srca je ostao tamo. I povremeno volim da odem tamo da ovaj deo srca koji meni je ostao i taj deo srca koji je ostao tamo u pustinji Hristovoj, da ih spojim. I jutro sam krenuo rano, bilo nekde oko 5:30, bila je kaljuga, bila je kiša, nekoliko puta auto je klizao da ode u nekakav tamo šumski ambis, ali ipak poznajući dobro tu trasu, uspeo sam da dođem danas ovde. Tako da, taj strah koji sam doživeo kada sam ipak uspeo da se razbolim gore u planini, ipak sam samo jedno beogradsko detence svilanog zdravlja, 5 godina u pustinji je bilo i suviše za mene i ja sam tada naravno mislio ja ću tamo ostaviti kosti, ostavim za ceo život. Nego tek sad vidim da je stvari to bila beskrajna milost Božija sa jednim malim klipanom beogradskim koji je umislio da može da provede duže vreme i duži niz godina u jednoj od najtežih vrsta monaškog života, ali videći Bog moju beskrajnu želju da mu se predam potpuno, dozvolio mi da budem tih 5 godina, ali onda sam se ipak teško razboleo. Već sam se ja razboleo 2., 3. godine, ali sam išao do kraja, rekao da pustim krv ovde, da mi ovde bude grob, nedaleko od blaženopočivšeg prepodobnog učenika Haritona. Razbolevši se, odlazim u Crnu Goru, s nadom da će mi ipak ta klima pomoći, naravno odlazim u manastir Ostrog, gde je duhovna klima, u stvari ono što je najvažnije, što je meni pomoglo. I u tim trenucima mitropolit me uvodi, blagosilja i naređuje da krećem u medije. Prvo sa Radio Svetigorom, odnosno prvo sa predavanjima, pa Radio Svetigora, pa televizije i tako dalje, ali prvo sa predavanjima i taj strah koji je drugačiji od ovoga straha ovde, ovaj strah ovde imam od ogromne odgovornosti pred velikim brojem ljudi, jer iza mene je monaštvo, iza mene je crkva, ne samo Arsenije. Taj strah tada je bio tamo, da li ja kao takav monah sa takim idealima mogu sad da se bavim ovim poslom, jer ovaj posao je užasno riskantan za bilo koga kada mu prilaze i kad mi kažu, kao sad malo pre jedan, ko što mi rekao, pa ti si oče sada velika zvezda. I ja vrlo dobro znam šta to znači, a to znači vrlo prosto. Ko zna šta ćete pomisliti, ali ja ću vam reći jednu stvar koja meni pokazuje u stvari da to nije ono što sam ja hteo. A to je da sam ja izgubio plač. Znači, meni je plač nešto najdragocenije u monaškom životu što imam. I na moju žalost i na moje duboko razmišljanje, od kako sam krenuo u svet, po Australiji, Skandinaviji, Beogradu, Maloj Krsni i koje kuda već, ja sam izgubio plač. Redko kad dolazi. Otišao sam sada ako mogu da zaplačem malo, ali nije mi se dalo, suviše kratko bilo. Obično mi sada potrebno posle ovakvog života negde između 7 do 10 dana da mi se vrati plač. I taj plač je u stvari najdivniji špric koji meni ubrizgava radost u moje srce. Neko će reći, ovo je čovjek, to je ovo totalna morbidarija što vam pričam. Ja ću samo reći jednu stvar. Svet hrli i priča o tome kako je smeh nešto najvrednije, najvažnije, zabava, entertainment, a nikad više depresije, nikad više nesreće, nikad više samoubistava, nikad više ubistava, a toliko smeha. A ja znam kada zaplačem pred Gospodom u molitvi, i to od zahvalnosti, radosti, ganutosti, zgromljenosti, veličanstvenošću njegovog domostroja, mojega greha, patnje kroz koje prolazi čovečanstvo, molitve za to čovečanstvo, mislim da nema veće radosti od takvog plača. Taj plač za sada više nemam, nadam se da će ga jednog dana ponovo povratiti, kada će se ponovo posvetiti onom monaškom idealu kome ja čeznam. Za sada je ovako, ja se povinujem
Gospodu Bogu koji je odlučio da se u ovom periodu života bavim ovime i neću da kažem da nisam radostan, bio bi licemer kada vidim da ovim jednim bolom moga srca ipak što ovo čini vidim da je ogroman odjek i to mi daje snage da idem dalje. Koliko god to bude Bog od mene očekivao, ja se naravno već uveliko ponavljam i svakako ćete vi biti u stvari meni lakmus. U jednom trenutku kad budete prestali dolaziti na moje predavanje, ja ću znati u stvari da je vreme da se povuče. Tako, nedavno, pre nekoliko dana, kad je moja majka čula da će imati predavanje u Beogradu, ona mi kaže, Arsenije, pa ti praktično stalo jedno isto pričaš. Stalo se ponavljaš. Ajde sada u Beogradu, kaži nešto novo. Ona je tu svakako u pravu, s jedne strane, a s druge strane ja se razmišljam da mi ni ono staro nismo uopšte dobro niti naučili, niti apsolvirali, niti zaista usvojili, a uopšte i pitanje šta je to staro, šta je to novo. Mnogi stvari koje su danas nove, sve novije i novije, novije i novije, hrlimo ka novim stvarima, su stvari tako ostarele, tako izborane, tako izgužvane, tako stare i matore i tako na ivici groba. A neke stvari koje su tako stare, su stvari tako nove, tako su pune života. I evo, sada kada sam bio u pustinji, pa ovaj divan period, oktobra, moja kućica je na jednom planinskom vrhu, gde puca pogled, tu sam se možda malo i prevario, neki tu monasi koji su već živeli, nudili su mi malo niže, negde gde je bilo zaklonjeno od vetra, ali ja tako uvek želeći visine, uvek želeći pogled, uvek želeći mnogo da obuhvatim i da mnogi mene obuhvate ljubavlju, jer u stvari ovde smo se našli, sve ovo vi znate što ću ja reći, ništa ovde nema novo što ću vam ja reći, ali ima nešto drugo, a to je ta neka razmena energije, razmena ljubavi, koju ja definitivno se borim i sve snage da imam za sve ljude. I vidim u stvari da se to ovde i negde meni vraća. I možda ću noćas plakati, ali od radosti i od ljubavi što vidim da ste ovde se ovako okupili. I nadam se da hoću. I budući gore, u ovom oktobru, 5 godina sam bio tamo, i kad gledam sa vrha te moje planine, svuda su brda oko mene, u daljini je s jedne strane Kopaonik, s druge strane u dalekoj daljini je Makedonija, opet za druge strane je ona Peštarska visoravan, opet sa četvrte strane je pravac Crne Gore, tamo su Prokletije, tamo je Prevoj Kula, i brda i planine potpuno, ipak je to divljina, sa šumom, i kako Gospod, kao vrhovni umetnik, divno je oslikao tu šumu od te zelene koja polako umire, hladne zelene koja umire i polako se rađa rumena, crvena, zlatna. Sve to ima svoju simboliku. 5 godina sam to gledao tamo. A ne samo 5 godina, nego i dobrih 53 godine. S obzirom, ajde da kažemo da, pošto imam 56, da prve 3 godine nisam baš obraćao pažnju. Ali od malena sam imao taj neki vizuelni, potrebu za vizualizacijom, da posmatram. I s obzirom da je moj otac isto bio prirodoljubive prirode, od uvek smo odlazili u prirodu i voleo sam da gledam taj jesenji boj. Znači, evo 53. oktobar, a pogotovo 5. moj oktobar, sada, ili ko zna već koji u pustinji, pošto je zadnjih 10 godina dolazim. Znači, nešto što sam koliko puta već video do sada i svaki put mi je takva radost u srcu. Znači, novo, staro, a novo. Znači, tu je sad u stvari pitanje istine i laža. Istina je uvek nova i uvek sveža. Laž, koliko god je nova, ona je stara.
Sve što je lažno, ono brzo čili, kao neblagosloveni bludni seks, kao droga, kao hrana, kao brza vožnja motorima i kolima. Pošto nije blagosloveno, ono brzo gubi draž. Prvi joint, to je kao da si na nebu. Već treći, četvrti nije tako. Moraš više da staviš. Neblagosloveni bludni seks. U početku to je vatromet. Posle toga već gubi. Izmišljamo neke nove sisteme kako da nam bude prijatnije. I opet ništa. I opet na kraju napuštamo kakav god da je bila strašna. Jer nema blagoslova. Staro je, zastarelo je. Nije istina, nema istine u tome. Prvi put kad smo seli na brzi motor, fantastično, puno adrenalina, već sve brže i brže i brže i brže i brže, dok na kraju ne izgubiš glavu negde. A recimo, kada gledaš taj oktobar u planini, predivno je. Kada vodiš ljubav sa svojom blagoslovenom ženom, to je predivno. I vremenom je sve divnije i divnije i vremenom sve manje i manje imaš potrebe za time. U jednom trenutku nema više potrebe za time jer je toliko divno. Sad ostaje poljubac. Kada se poljubimo, nema ništa lepše od toga. Jer je blagosloveno. Na kraju više ni poljubac nije bitan. Samo da se držimo za ruke. I tu je ljubav nebeska. Na kraju više ne moramo ni za ruke da se držimo, već smo stari, samo da se pogledamo. Ili da pomislimo jedno na drugo. Jer je to istina. I nama je divno. A bez obzira ako smo proživjeli 70 godina u takvom braku, znači pitanje u stvari šta je staro, šta je novo, šta je istina, šta je laž. I u toj mojoj pustinji i pre toga sam pisao pesme, eto, voleo sam. Moji roditelji, oboje i stričevi, imali su tog dara za literarno. I tu u pustinji sam napisao određeni, možda veći broj tih svojih pesama, kakve su, da su, takve su, moje su. Sve su to himne Bogu, to je ljubavna poezija, znači, apsolutno. Ne mogu čak nazvati ni duhovno, jer prava duhovna poezija u stvari je apsolutno ljubavna poezija. Znači, ovo je ljubavna poezija, ali upućena Bogu, ne čoveku. I evo jedne. Kao novorođen, zahvaljujem Oče moj nebeski za svako slovo svih pesama koje si mi darovao i svu silu utehe koja iz njih zrači, jer ni cela vas i ona nikada neće znati kada mi je teško, kako dušu blaži, koliko mi znači. Svaka pesma s naporom se rađa i s tvrdog se izdvaja kao skulptor kada kamen seče, ali svaka forma već je isklesana, svaka pesma ispevana, samo je trebao molitvi pronaći, od jedinog tvorca zatražiti i na svetlost dana čistu postaviti. Tada, kao novorođen, u svilenim zavojima tvoje blagodati gorim kao sunce. Pred tim ognjem smrt uzmiče nestaje, u radosti obnovljenja zaustavljam godine, pred ukusom večnosti poništavam vreme. Samo tako da potraje, da izdržim, da nestanem, tvojom rukom održavan, do kraja da ostanem. E pa sada polako, da ova naša večerašnja druženja ne bi bilo predugo, da se malo, znači sada krenemo u ovu neku temu koju sam ja za večeras odabrao, to je svetska amnezija ili duhovno sećanje. Kao prvo, amnezija, na srpskom jeziku naravno znači zaborav, ali on ima raznih oblika, jedan od njih je iskrivljenje. Deformacija. Evo da se podsjetimo
10 Božjih zapovesti, ali odmah za njima ide i 10 sataninih zapovesti kao njegovo delo na deformitetu i na amneziji 10 Božjih zapovesti. Tako da, evo da krenemo od prve. Prva Božja zapovest. Ja sam Gospod Bog tvoj, nemoj imati drugih bogova osim mene. Prva satanina zapovest. Ja sam Satana Bog tvoj, nemoj imati drugih bogova osim mene. Druga Božja zapovest. Ne pravi sebi idola, niti kakva lika, nemoj im se klanjati, niti im služiti. Druga satanina. I zabiraj i pravi sebi mnoge idole, klanjaj im se i služi im. Treća zapovest. Ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga svoga. Treća satanina. Psuj Boga, kuni se lažno njegovim imenom i huli na njega. Četvrta Božija. Sećaj se dana odmora da ga slaviš. 6 dana radi i svrši sve poslove svoje, a 7. dan je odmor Gospodu Bogu tvome. Četvrta satanina. Ne obraćaj pažnju na svete praznične dane, niti ih slavi. Radi bez prekida, jer novac je najvažnija stvar na svetu, a naročito radi nedeljom i praznikom. Peta. Poštoj oca i mater svoju da ti dobro bude i da dugo poživiš na zemlji. Peta satanina. Ne poštuj ni oca ni majku, niti bilo koga starijeg. Ti si sam sebi najvažniji. Šesta. Ne ubij. Ako se ukaže potreba, slobodno ubij satanina. Sedma Božija. Ne čini preljube. Sedma satanina. Bez zazora bludniči i čini preljubu i telom i dušom. Osma. Ne kradi. Satanina. Ukradi kad god ti se ukaže prilika. Deveta Božija. Ne svedoči lažno na bližnjega svoga. Deveta satanina. Ako od toga imaš korist, uvek posvedoči lažno. Nema bližnjeg osim sebe samog. I deseta Božija. Ne poželi ništa što je tuđe. Deseta satanina. Prisvajaj tuđe i otimaj. Tvoja lična egzistencija je iznad svega i svakoga. I naravno imamo dve najveće Hristove, novozavetne zapovesti, koje naravno vuku svoje korene i starozavetne, ali su one dobile na silini u Novom Zavetu. I naravno dve najveće antihristove zapovesti. Prva Hristova zapovest. Ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim i svom dušom svojom, svim umom svojim i svom snagom svojom. Prva antihristova zapovest. Omrzni Isusa Boga tvoga svim silama svoga bića. Druga Hristova zapovest. Ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Druga antihristova. Ljubi samoga sebe, a bližnjega mrzi kao najvećeg neprijatelja, jer ti on to i jeste. Ništa novo je tako. Svi mi to vrlo dobro znamo. Sve to vrlo dobro osjećamo na svojoj koži svakodnevno. I ne samo na svojoj koži, nego i sami vrlo često to radimo. Svakako da ovde, na ovom mestu, duboko verujem da niko to ne radi tek tako. Zato što smatra da tako treba i da to koristi. I u crkvi to radimo. I ja isto vrlo često velike greške pravimo. Ali jedna je stvar činiti to slobodno, bez problema, bez kajanja, a drugo je duboko osjećati svoju nemoć pred strastima i slabostima ljudske prirode kojima mi robujemo i uvek tugovati zbog prekršaja Božjih zapovesti. E, to je već nešto. Znači, kao ljudi počinit ćemo svakojake grehe, ali ne dozvolimo ni minut, ni sekundu posle, a da ne zažalimo zbog toga. Ili barem, kao što kaže Sveti Oci, da ne zađe sunce u gnevu ili u grehu tvome. Ukoliko smo u mogućnosti da oprostimo, da zatražimo oproštaj, ili ako nismo, ukoliko je osoba koju smo ranili, povredili, ukoliko više nije tu, onda da iz dubine svoga srca, dok ne zaspimo te noći, jer kada zaspi greh, on već pušta svoje otrovne maligne pipke. Dok ne zaspimo te noći, da zamolimo Gospoda
da nam oprosti. Znači, u ovome svetu u kome živimo danas je, znači, na delu jedan od najvećih projekata ikada koji je videla zemlja, koji je videlo čovečanstvo. Međutim, on uopšte nije tako nov. Taj projekat je stari, taj projekat je star koliko čovečanstvo, taj projekat je star koliko Božja reč kada je došla u ovaj svet, jer odmah je tu ovaj anti-Bog koji uvodi svoju deformaciju, svoje brisanje i svoju amneziju. Taj projekat koji je vlastodržcima ovoga sveta najvažniji projekat, koji kada postignu, sve ostalo će im biti lako. A to je projekat zatiranja istorijskog, kulturnog, duhovnog sećanja i pamćenja i zavođenje korenite kolektivne amnezije. Šta to znači? To znači da sve ono čime se bave sve moguće raznorazne religije, jeresi, organizacije, svetovne pokreti, jeste nešto u stvari što je usmereno ka ispiranju mozga čovečanstva da zaboravi prave vrednosti. Znači, od samoga početka hrišćanstva, mada i pre toga, jer naravno da je postojala sinagoga pravovernih Jevreja, koja je praobraz Hristove crkve novozavetne. Znači, u okviru crkve, od samog početka niču jeresi kao otrovne pečurke, koje rade na iskrivljenju i uvođenju nove iskrivljene, deformisane istine, odnosno, ne može istina biti iskrivljena, znači, uvođenje neistine. Dok u državi to započinje sa krvavim progonima Rimske imperije, svojom svojom snagom i svojom silom Rimske imperije se trudi da uguši tu šačicu, te neke nove religije, odnosno nove judejske jeresi, kako se tada zvali, ne bi li u začetku uništila svaki trag pamćenja u tadašnjem civilizovanom grčko-rimskom svetu. To je činjeno, sve to znamo mi vrlo dobro, čitajući žitija, upućeni smo, ali to je samo započelo sa Rimskom imperijom. Sve kasnije imperije zatiru sećanje na ono što je duhovno. Čak i pre hrišćanstva, čak i van judeo-hrišćanskog sveta, ili u okviru judeo-hrišćanskog sveta, mi vidimo, recimo, na slučaju Aleksandrijske biblioteke. Aleksandrijska biblioteka je bila u to vreme centar svog znanja u civilizovanom delu ljudskog postojanja, a to je taj bliskoazijski, maloazijski, bliskoistočni basen i region, gde je, naravno, i sam Hristos došao. Nije došao u Južnu Ameriku, nije došao u Australiju, nego došao u centar tadašnjeg civilizovanog sveta, a to je bila Palestina. S jedne strane Azija, s druge strane Severna Afrika, s treće strane Evropa. Tu vidimo zapravo i tu, u delti Nila, ili već gde je tačno bila, ljudi toga vremena, da bi istrgli od zaborava misao ljudsku, naravno, tu su bili Heleni, Grci, bilo je tu Egipćana i Kopta i Jevreja i Indusa i svega, ali naravno, Grci su uvek nosili čistotu te misli i svakako da su oni nama i dali hrišćanstvo. Sada vidimo kako se Evropa užasno ponižavajuće odnosi prema njima, a sećam se jednom prilikom u Hilandaru, kad sam upoznao jednog divnog, obrazovanog vizantologa Grka iz Atine, profesora, koji je tečno govorio srpski jezik, kaže, oni nama, kaže, tu nešto pričaju, hoće da nam izbrišu, ne znam, ortodoks iz ovoga, ili oni nas uče, kaže, a ko je njima dao kulturu? Ko je njima dao kulturu? A oni sada nas dave kao zmija žabu. Znači, u toj Aleksandrijskoj biblioteci u to vreme je bila sabrana sva misao civilizovanog sveta. Evropa, Azija sa dalekom Azijom, dalekim istokom, Orijentom i Severnom Afrikom. I ko prvi uništava
Ko prvi uništava, ko prvi pali Aleksandrijsku biblioteku? Cezar. 47. godine pre Hrista. Nećemo pre Hrista, nećemo to pre nove, stare ere. Nema stara, nova era. Mi vrlo dobro znamo šta je to danas. Toliko je teško savremenom intelektualcu, čoveku u svetu da kaže pre Hrista, posle Hrista, nego sada je to stara, pre nove ere i posle nove ere. Znate? A to je toliko jadno i bedno, pa nek izmisle nešto dijametralno drugačije, ali ovo je jasno da čovečanstvo meri vreme od dolaska Mesije. Mogu da nazovu to kako god hoće. To je merenje vremena od dolaska toga Božijega Sina. I tu vidimo, znači, mi danas govorimo, ako nađemo negde neke te arheološke nalaze, dičimo se, ne znam kako, rimskom kulturom. To je bila jedna teška nekultura, u stvari. Sve ono kulturno što su oni imali, oni su to preuzeli od Grka. Znači, to je grčka kultura, a to što kad se kaže grčko-rimska, to je već dekadencija i degradacija. I Cezar, kao neko ko želi da vlada svetom, zna vrlo dobro da duhovnost, ta vrsta obrazovanja, ne finansijsko-tehnološka, nego kulturno-duhovno znanje, je vrlo opasno, jer čovjek koji je duhovan, on je ipak negde nezavistan. Njime ne može lako da se manipuliše. Međutim, on je praobraz, praslika današnjih vlastodržaca, Cezar. I on je znao, dokle god postoji duhovnost, nije njemu bilo bitno da li je to indijska, egipatska, ne znam, druidska, bilo koja. On je znao da njemu, da on neće moći da manipuliše masom. Kao i svi kasniji vlastodržci i autokrate su pokušavali da ubiju Boga u narodu, kao što je to crveni drugovi su i tekako uspjeli da urade u našem narodu, ali ipak ne do kraja. Cezar, zamislite vi kakav je to vandalizam bio, a mi se pozivamo na Rimsko carstvo kao nešto najkulturnije, najveće, što čime Evropa treba da se ponosi. On zauzima Egipat i pali egipatsku biblioteku sa ne znam koliko, 600 ili 700 hiljada papirusa. I u to vreme tada nisu bile knjige, bili su papirusi. Možete vi da zamislite kakav je to trud bio tih Ptolomeja, to su bili faraoni, ali koji su govorili grčki jezik. Ptolomej Soter, Ptolomej Jove, Ptolomej Lone, oni su toliko davali na kulturu, na znanje, da svi ljudi koji su prolazili brodovima, oni su bili zaustavljani. I ukoliko su imali knjige, knjige su bile oduzimane, nošene u Aleksandrijsku biblioteku, prepisivane, zadržavani originali, a kopije vraćane. Mislite kakva je to bila, u stvari, ljubav ka... I pisalo je u tim rafovima da su bili ti svici mesto za lečenje duše. Znači, od uvek je čovek znao da su duhovne stvari stvari za lečenje duše, a ne popločani rimski putevi, trokolice, dvokolice, ne znam kakve izmišljotine, terme i ne znam, vodovodi kojima se mi danas dičimo. I veliki Cezar, neverovatan varvarin u stvari, on pali Aleksandrijsku biblioteku. Ali nije to jedino paljenje biblioteka. Dotaći ćemo se još paljenja nekih biblioteka. No, od samoga početka, znači, još u Starom Zavetu, znači, sinagoga pravovernih Jevreja, naravno sa Salomonovim hramom na čelu, a naročito po dolasku dugo očekivanoga Mesije, Hrista Isusa, Hristova crkva postaje i ostaje riznica i trezor duhovnog pamćenja. Ili, kako bi to rekli današnjim informacionim žargonom, ona je postala mega memorija svetske duhovne baštine. Kad kažem svetske, svakako da pravoslavlje nije stiglo svuda, ali ono suštinsko što je potrebno čovečanstvu, to je pravoslavlje. Znači, a u crkvi, kao njena duša, kao njena kruna, kao njeno disanje, kao njen život, jeste sveta liturgija. I ona predstavlja moćni far na jednom visokom svetioniku koja osvetljava
i ne dozvoljava da padne u zaborav, u tamu zaborava, kako spasonosnu luku istine, tako i smrtonosne hridi i hridine laži i prevara ovoga sveta koji nam on nudi. Znači, sama liturgija, sama po sebi liturgija, u stvari evociranje Hristovog života. I jedno, u stvari, dubinsko pamćenje. Znači, svaka liturgija je u stvari jedan ozbiljan rad na pamćenju onoga što nama Gospod Bog ima da javi, ima informaciju za nas. To je jedan neverovatan mozak, duhovni mozak koji nam stalno pomaže da pamtimo šta liturgija jeste i šta u njoj mi dobijamo, a to je zaista večni život. Ali ne samo večni život, nego dobijamo blagostanje, život, radost, mir, koji nam toliko nedostaje i fali u ovome svetu. I naravno da je svaki pravoslavni hrišćanin, ponavljam, delatni pravoslavni hrišćanin, jer mnogo nas ima pravoslavnih na papiru, po krštenici, po nekom određenju, ako te neko sad sretne na ulici pa te pita, jeli šta si ti, pa dobro, neću reći ja sam Kinez ili ne znam, reći ja sam pravoslavni hrišćanin, ali koliko si ti zaista pravoslavni hrišćanin, čoveče? Koliko zaista ti koristiš blagodati od tog pravoslavlja kao jedne vrhovne psihoterapije i kao jednog vrhovnog putevođstva u Carstvo nebesko koje je unutra u nama, još ovde u ovom životu. Tako da, svaki pravoslavni hrišćanin, delatni, je pored svih trudova, svih svojih trudova na planu ličnog spasenja, je i čuvar, dragoceni čuvar duhovno-kulturnog, istorijskog nasljeđa i pamćenja. Mnogi veliki ljudi, još sa Sokratom su govorili, u stvari da pravi filozof nikada ne uči iz knjiga. On uvek uči i govori iz svoje memorije, iz svoga pamćenja. Tako da, mi naravno danas imamo tomove i tomove i blagodarimo Bogu za to. Ja kad sam bio mlad čovjek, ovde hodio ulicama ovoga grada, sa nekih 13, 14, 15, već kad sam počeo malo da razmišljam o nekim ozbiljnim stvarima u životu, da ne kažem već kasnije, nisi ništa mogao da nađeš od pravoslavlja. Bilo je nekoliko tu knjižarica u nekim podrumima, sećam se, to je strašno bilo. I jedva, koliko ja znam, da sam tražio, sigurno našao bih, ali onoliko široko koliko je bilo, to je bilo sve u kriptama nekim nedostižno. Danas, hvala Bogu, mi imamo knjiga i nemamo opravdanje da se ne edukujemo. Toliko se edukujemo, toliko pričamo o obrazovanju, a tako malo znamo u našoj veri. Znači, ali pored svih tih knjiga, jako je potrebno da mi to sve nosimo u sebi. Da u datom trenutku, kada to od nas očekuje Bog na prvom mestu, a i naš bližnji, da možemo da izgovorimo, da pogovorimo šta je to pravoslavlje, da iznesemo svoje iskustvo, ne da citiramo Jovana Zlatostog ili ne znam Petra Damaskina ili ne znam koga, nego da svakako nećemo sada mi, juče smo došli u crkvu pa da ne znam šta sada iznosimo kakve, naravno to je već put u prelaz, ali živeći u crkvi, da se hranimo time, da to postaje deo nas i da mi možemo, ako treba, pa i da prepričamo celo Sveto pismo, da prepričamo psaltir, da govorimo o načinima kako se leči duša, kako govori veliki Jerotej Vlahos. Jer je pravoslavlje u stvari vrhovna psihoterapija. Da znamo Svete Otce, da znamo to, da se obrazujemo tome. Sve drugo je potrebno znati, ali potrebno i ovo. Tako da bi svaki od nas, kad bi ja sad rekao, ajde brate, dođi, kaži ovde nešto. Da ima nešto da kaže. Ali nešto je zapamtio, nego da neko svoje lično iskustvo iznese. To je jako važno. Jer mi na taj način vidimo u stvari jednoga dana ko se pojavi jedan Kinez ili jedan sa Islanda i vidi da smo mi u ovom načinu života. Znate, danas ljudi tragaju za filozofijom života, za smislom života. Ako te pita, pa reci nešto, da možeš da kaže, a kako ćeš reći? Samo što si čitao knjige? Ne, tako što živiš tim životom i tako što primaš Duha Svetoga u sebe. I onda će on govoriti kroz tebe kad se najmanje nadaš. A tako piše Sveto pismo. Ne brinite se šta ćete reći ili govoriti kada se izvedu pred sudove i poglavare ovoga sveta. Duh Sveti govorit će iz vas. A mi ovde, prosti smrtnici, nećemo pred poglavare i vlasnike ovoga sveta. Mi ćemo pred svojim bližnjim da svedočimo Duha Svetoga. Znači, kroz celu istoriju sve svetske religije, pokreti i organizacije
koji su svoj cilj imali na ovaj ili na onaj način postavljanje sebe i svoje ideologije na mesto crkve, uvek su bili samo laž, samo toksični surogat pravoslavlja. Uvek su se oni tu trudili vrlo perfidno i vrlo lukavo da kriju kao nekako, ne znam ja, kakav neki humanizam. Ali uvek je to bilo samo smrtonosna, otrovna, lažna zamena za pravoslavlje. Tako da imamo mnogo tih pokreta i raznoraznih pokreta, filozofija, religija, misli u toku istorije. Znači, moramo da kažemo da su tu sve druge religije, da su tu jeresi, da je tu alhemija, astrologija, masonerija, humanizam, renesansa, prosvetiteljstvo, francuska, socijalistička, hiperevolucija, komunizam, kapitalizam, demokratizam, globalizam, konzumerizam i današnji terorizam. Sve je to u cilju nekakvog ostvarenja i ustoličenja i osnivanja boljeg društva. A vidimo sve te usrećitelje, u stvari da su samo, umjesto tog raja koji su želeli da uvode, da su samo osnivali pakao na zemlji. I naravno, amnesiju. Sve to ipak najuzbiljnije kreće od Francuske revolucije. Vi se naravno pamtite iz istorije da je Sumara i Robespierre i ostali revolucionari koji su u krvavom piru, u najstrašnijem vandalizmu, to se uopšte ne zna. Danas kada u Francuskoj kažu, jedni kažu dajte da uvodimo kontrolu, policiju, već je ovo je nevjerojatno, drugi kažu nemojte, stanite, pa onda mi rušimo naše tekovine demokratske revolucije. Pa kakve veze ima? Znači, jer demokratija je bitnija od života ljudi. Uvedi policiju ako treba, uvedi policijski čas, uvedi ozbiljno okretanje udesno, a ne u smislu fašizma, nego u smislu odbrane. Znači, kakva je to perfidna zamka? Znači, na papiru i kao ideologija demokratija, a u stvari čovjek uopšte tu nije bitan. I kao takvi, oni ukidaju istoriju. Francuzi u to vreme, odmah posle Francuske revolucije, mere godine, prva godina, nulta godina po revoluciji, prva godina posle revolucije. A podsjetimo se, ne tako davno, kod nas je to bilo. Pre Josipa Broza, kod da ništa nije bilo, kod da ništa nije postojao. Od njega kreće sve. Ali, hvala Bogu, ima ovaj narod, još uvijek ima pameti u glavi, pameti. Tako da, mi tu u stvari vidimo da to je jedan proces jednog demonskog zračenja koje neprestano zrače na tvorevinu, kao što kiše i vode vrše neprestanu eroziju planete, tako i neprestana tehnološko-materialistička erozija duhovno-kulturnih vrednosti, dobara i identiteta. Neprestano. Znači, nema momenta da negde neka organizacija, neka struktura u društvu ne radi na tom planu. Da bi nam zatrla sećanje na duhovno, na koren. Tako da mi nikada ne smemo sebi dozvoliti tu amneziju koju od nas očekuje ovo društvo. Jer pamteći prošlost, mi se sećamo budućnosti. I tek pamteći istinu prošlosti i značaj budućnosti na planu večnosti, sadašnjost dobija svoju pravu vrednost. Ne može bez toga. Ili, kao što je komunizam i kao što su mnoge religije i ideje, i kao što danas, mi govorimo stalno, kao što današnja vlast u Srbiji stalno govori, eto, bit će bolje, mi radimo za... Ista potpuno priča, u stvari, kao za vreme samoupravnog socijalizma. Sada stradamo, sada patimo, sada ne znam šta, ali jednoga dana, ma kog jednoga dana? Hoću sada u ovom trenutku da uživam u životu, koliko god da to nije ne znam kako uživanje, ali hoću ovog trenutka da doživim moj život. Hoću da doživim živoga Boga u ovom trenutku. Hoću da se radujem. Mogu ja da budem i bolestan i ne znam šta sve da mi se desi, ali neću da živim za neku budućnost koja je fiktivna. Bog je u ovom trenutku došao. Sada je dan spasenja, kako kaže apostol Pavle. Sada je čas i dan spasenja. Evo, danas je dan spasenja. Nema ni juče ni sutra. Juče je prošlo.
Sutra ko zna šta će biti, možda im padne sankcija na glavu. Može neki ekstremista sada kaže, ovaj Arsenije mnogo priča da me upucao ovdje izbog. Znači, ne smemo da dozvolimo amneziju i moramo da se borimo sve snage da sačuvamo pamćenje na ono što su nam predali naši preci. A naši preci nisu zidali ni dvorce, ni zamkove, niti vijadukte. Oni su zidali manastire. Zidali su crkve i to je ono čim imamo da se pohvalimo pred ovim svetom. I kao što rekoše, naše princeze su bile skromne. Kada je Simonida došla da se uda za Milutina, Grci iz Vizantije kad su došli, kad su zaprepastili, videli srpske princeze sa preslicama, skromne, u jednom trenutku su stukli, nisu bili svesni gde su došli. Pa su vrlo dobro posle shvatili kakva je sila u tome. Znači, pravoslavni hrišćanin mora da bude pravi, duhovni, fundamentalista i radikal. Šta to znači? Ništa loše. Fundament, znači temelj, radik, znači koren. Bez temelja, samo na zemlji i pesku, svaka kuća se ruši kad naiđu vode, drvo bez korena ruši se. Čupanje korena je rušenje temelja. Bez toga i sa time, to je gubitak identiteta, nestanak nacija, nestanak kultura, a to se dešavalo i dešava se i dešavat će se i ne daj Bože nama da se desi. Jer nestanak jedne nacije ima razne varijante. Ne daj Bože da ona nestane u duhovnoj amneziji, da se utopimo, da nestanemo, da postanemo bezlični Ameroevropljani. Ako nestanemo u nekom ratu, u nekom ustanku, u nekoj borbi, ili jednostavno ako se ugasimo zato što nam nije više stalo do rađanja. Moram da pomenem jednu stvar. Mnogi nama monasima zameraju, čak i ljudi iz crkve kaže, pa šta to kao? Vi se ne rađate, vi ne prokreirate. Pa šta, kad bi bilo na vama, onda ne bi bilo sveta, svi bi izumili, znači ne bi bilo deca. Kao prvo, u monaštvo su pozvani retki, ali čak i da to bude, pa šta? Na taj način svet, čovečanstvo bi nestalo, izumrlo i nestalo bi u raju. Međutim, postoji i drugo monaštvo, postoji satanino monaštvo, raznih oblika. Jedno od sataninih monaštava je vrlo opasno i vrlo perfidno i danas nama nabijano kao jedan od osnovnih kulturoloških obrazaca da bi ušli u Evropu, a to je homoseksualizam. Znači, homoseksualizam je par excellence satansko monaštvo. Oni se isto ne rađaju. I da se oni pitaju, brak više ne bi trebalo da postoji. I na taj način će nestati čovečanstvo, ali će nestati u paklu. A kad bi čovečanstvo nestalo u hrišćanskom podvigu, ono bi se samo preselilo u raj. Pa zar ima toga nešto bolje? Ali naravno, Bog nema taj plan još uvek za nas. Taj plan je u dalekom budućnosti. Vidjet ćemo šta će biti. Znači, čuvajmo svoje korene. Koren žudnje. Leto moje vrelo, lipa me opija, kesteno mamljuje. Ah, leto moje nebo belo, što me vakog satvori, srce mi umire, dušu pečal satire. Sunce moje krvavo, sunce nisko loptu užarena, ah, koreni moji gospode, Vizantio sveta, Azio bogorodna. Sunce moje purpurno, sunce žarko, frulo rajska, majko Bože, stamen Balkan i široki Bosfore, čežnja bolom misao odnosi, žudnja me za tobom izgore. Znači, tokom čitave istorije hrišćanstva mi smo svedoci rušenja hramova i manastira, paljenja biblioteka, raskopavanja grobova, lažiranja istorije, lomljenja, paljenja,
uništavanje ikona. Imali smo prilike to tako nedavno da vidimo, a to vidimo i tokom cele naše istorije. 12 godina sam živeo na Kosovu, imao sam prilike da vidim i da čujem za preko 100, ko zna već koliko sada, uništenih crkava, manastira, i to je jedna vrlo ozbiljna, jedan vrlo ozbiljan rad na amneziji, da zaboravimo ko smo i odakle smo i šta smo. Jer Kosovo je kolevka našega naroda, to nije nikakva patetika. To je prosto tako. Ako su Jevreji imali pravo da čekaju na 2000 godina i da im velikodušni Englezi to daju, pa i mi ćemo čekati na to. Nikada ognjem i mačem, nikada krvlju, daj Bože to da nikada više ne bude, ali našim posvećenjem Bogu, mi smo ga izgubili zato što smo bili neposvećeni Bogu. U Dečanima 600 Srba, koliko je živa u selu Dečani, nedeljna liturgija je dolazila na njih 15-ak. Od tih 15-ak je uspelo da izdrži na liturgiji još jedno, dvoje, troje, od toga jedan se pričestio. Posle toga rakija i razmatranje u politici. A posle toga jednog dana, kad su bili protirani, kad su po belom svetu napisali, a, naši Dečani, naši... Pa gde si bio, brate? Znači, mi smo, niko nama nije potreban, mi smo ga predali. Mi smo ga predali potpunom nebrigom i potpunim nevođenjem računa o našim korenima. Imao sam prilike da vidim raskopane grobove, razbacane lobanje, da ne idem u degutantne momente šta su radili s tim lobanjama, čime su ih mazali. Imao sam prilike da vidim jednom kada sam bio u Belom dvoru, tada nas je tadašnji vladika Artemij jednom pokupio dobar deo nas monaha i imali smo tako neku zanimljivu, čudnu, tako da kažem, ekskurziju po Srbiji. Između ostalo smo otišli u Beli dvor i otišli smo u kapelu u Belom dvoru. U kapeli u Belom dvoru ima kupola i u kupoli je naravno gore Pantokrator, Hristos svedržitelj, sa ovolikom rupčagom na čelu, od nekog žestokog kalibra. I tada nam je rečeno da je došao neki komesar u kožnom mantilu, 45. ili već kada, svako, i rekao, Hriste, drži i opali metak. Ali, znate kako, vi ste čuli, naravno, neki su čuli, neki nisu, u balistici i u ratu postoji rikošet. Znate, kada metak opali, pa se potpuno nenadano negde nađe taj, neki svoj potpuno drugi put nađe. Svedoci smo i tih nekadašnjih bogoubica i današnjih, da ih uvek stigne rikošet. Ne daj Bože, ovo nije nikakva kletva, prosto takav je zakon. Isto to sam video u našoj voljenoj Crnoj Gori. Pre neki dan bilo je osvećenje hrama Svetoga Đorđa, posle ne znam nija koliko, 50 godina nije tamo služeno. U selu Bogitić, koji je bio u Ostrogu, znaju da je to prvo selo kad se skreće sa magistrali gdje sam za Ostrog, i naš divni otac Radmilo, koji je tu postao paroh, bilo osvećenje crkve i sve je doterno ovako, ovog su tipa barokne su ikone, međutim nisu dirali i Gospod i Bogorodica su ustreljeni. I to će da ostane. Gospod u čelo, a Bogorodica u vrat. Užas. Užas. Ne za nas, mi znamo da je to ništa. Ali užas za toga koji je povukao taj ukidač. A gore na vrhu te crkve, na krstu je limena Titovka, kapa, sa crvenom, sa zvezdom i sečenom. E sada, znate, postoje neka teorija kod naših velikodostojnika da ne bi trebali baš da brišemo sve te simbole prošlosti, kao je to da se pokažemo da smo kao ipak mi široki, a i da je to neki pokazatelj nekog vremena. Međutim, iskreno vam kažem, sad kad bi tu sad našao negde kukasti krst, recimo, znate, pa sad kažem, ajde neka taj kukasti krst da pokazate neko, kakav bre kukasti krst, slanje je to čoveče. Tako i ovo, ja sam apsolutno se skine, recimo, ta Titovka sa tog krova, sa te crkve, sa tom petokrakom, koliko god da ona pokazate nekog vremena. Naravno, ja nisam taj koji će tome da odlučuje. To bi bilo, znate, kao kad bi ti neko ubio oca, pa onda ta puška se negde našla i ne znam šta je sad bilo, ili kama, pa ona sad stoji negde, ona pokazatelj nekog vremena. Ja ne bih mogao da prolazim pored takvog pokazatelja vremena. A ta šapka i ta Titovka
Mi znamo šta je sve učinilo. Tako da, ne sad neki revizionizam, ali prosto jedno zdravo uklanjanje sataninih simbola. E sada dolazimo ovde do Beograda ponovo, do Beograda 45. godine. Meni je to bilo zanimljivo, naravno kao klinac učili smo potpuno drugačije. Znači u to vreme je bio onako još uvijek žesto komunizam, Josip Broz bio je živ. Učili smo da, naravno, oslobođenje Beograda, koga je oslobodio, koga je okupirao, ko je bio saradnik okupatora, ko je bio ovo, ko je bio ono, priča za malu decu. No, na našu nacionalnu veliku žalost, znači, bila je bombardovana Narodna biblioteka Srbije ovde u Beogradu, nedaleko odavde, i izgorela je većina knjiga, spisa, dragocenosti, naravno u smislu kulturnog blaga, izgorela je bila, i to, gle čuda, to nije uradio Hitler, nego navodni saveznici. Naravno, znamo da je na čelu tih saveznika bila Amerika. Meni to je bilo čudno, kako to, zašto? Preko to mora da je bila neka greška ili tako nešto. Međutim, nikakva tu greška nije bila. Znači, vrlo dobro mi znamo da nije to tako davno bilo. Bilo je to 45. godine i tada su postojali veoma precizni optički aparati, daljinsko fotografisanje, a o obaveštenoj službi, engleskoj i američkoj, u Beogradu da ne govorimo. Vrlo dobro engleska i američka obaveštena služba znala svaki pedalj Beograda i vrlo dobro znala i gde je javni WC, i gde je skupština, i gde je Narodna biblioteka. Isto tako, Amerikanci i ostali saveznici su vrlo dobro znali da nemečki garnizoni nisu sedeli u Narodnoj biblioteci i čitali Gorski vijenac, Dučića ili srpske narodne pesme, nego su bili po svojim skloništima i kroz Ničavu radili na bekstvu i povlačenju iz tadašnjeg već Beograda koji je zauzela Crvena armija. Ne, sve su oni to dobro znali. Oni bombarduju Narodnu biblioteku. Zašto? Da bi nastavili rad koji su odavno oni započeli. Koji su odavno započele Velika Francuska i Velika Engleska masonska loža, osnivajući Englesku, osnivajući Ameriku, kao budući bastion novoga, odnosno ja volim da kažem poslednjeg svetskog poretka, jer to sam pominjao, pomenut ću još jednom, postoje tri svetska poretka, postoji stari svetski poredak do Hrista, to je antičko vreme. Nastaje novi svetski poredak sa Hristom i ovo sada što se dešava, što mi nazivamo novi, to je u stvari poslednji svetski poredak, posle koga poredaka više neće biti. Znači, glavna udarna pesnica tog novog svetskog poretka je naravno Amerika, koja i tekako dobro planira, njima nije toliko bila bitna uopšte borba protiv fašizma, koliko vlast na planeti, pogotovo Istočni Balkan koji je bio pravoslavan i koji je najtvrđi orak bio. I oni bombarduju da nama zatru naše pamćenje. I tu vidimo zapravo kakvi su oni nama saveznici. Ne može biti saveznik neko ko ti bombarduje ono što je tebi najdragocenije. Koliko je tu skupocenih, dragocenih crkvenih knjiga, relikvija, skupocenih i vrednih tekstova otišlo u nepovrat. A mi danas tako besomučno i tako bedno, tako samoponižavajuće, trčimo i hrlimo tamo gde nas čeka kao zmija žabu. Znate, ima onaj fenomen, zmija onako fiksira žabu i stane. I žaba potpuno zaprepašćena, ustrašena, ona polako ili sigurno skakuće ovako prema toj zmiji. I kad se dovoljno približi zmije, samo capne. Ubrizga otru i prolutaje. Zanimljivo je da Narodnu biblioteku nije bombardovao Hitler. Hitler je sprovodio brutalnu i sirovu silu radi vlasti, no on sam je bio protiv masonerije i komunizma. I on je tako i započeo, tako da je malo i prevario neke naše velikane, koji su u početku mislili da je on jedan borac protiv tog jednog zavođenja, tog novog ili poslednjeg svetskog poretka koji briše sve, ali budući vaspitanik Hegela, Schopenhauera, Nietzschea, koji su svi bili
neverovatni germanski germanofili, narcisoidni, on je nije mogao da izbegne, znači odlazak u krajnje ludilo šizoidne histerije narcisoidnog nacifašizma. Tako da i s jedne i s druge strane vidimo u stvari jedan krah, jedan pad savremenog kulturnog čoveka, a to je ni manje ni više nego Nemačka i Amerika. Što se tiče stanja u današnjoj Evropi, se malo dotaknemo toga, šta se dešava? Evo sada vidimo ove talase ovih terora, talase ovih izbjeglica. I to je u stvari projekat Georgea Sorosa, naravno, i njegovih istomišljenika, kojih ima mnogo više, naravno, nego samo što je on sam, ali on nekako je tu dosta ovako projektovan i primećuje se. Znači, zašto Merkelova, čak po cenu gubitka svoga rejtinga u Nemačkoj, tako grčevito širom otvara vrata tim izbjeglicama koje sad uglavnom malte ne više nisu toliko ni iz ratom zahvaćenih područja, nego već više to dolazi iz Pakistana, odavde odavde videli može se i neko je tu informaciju uneo. Znači, u planu je projekat brisanja nacionalnog identiteta evropskog naroda. Da to postane jedna nova bezlična evropska Amerika. Jer to je odrađeno u Americi. Sećam se jednom prilikom, dok sam živeo u Americi, sreo sam se sa nekim svojim prijateljima, poznanicima, našim ljudima koji žive tamo, oni su živjeli gore na severu, blizu Kanade. I tako nešto smo pričali koliko je značajna Srpska pravoslavna crkva za naš narod, naravno koliko u otadžbini, koliko u večnosti, a toliko i u rasejanju. Zapravo nema ni jedna, zapravo naša struktura koja vodi računa o našem narodu u inostranstvu. I dotakavši se toga, on kaže kako je recimo konkretno u toj parohiji, u toj zajednici gde on živi, to je tamo gore negde na severu Amerike, blizu Kanade, kako oni vode računa o svojoj tradiciji, o svojim slavama, pa ne znamo, o svojim rođendanima, pa nisu to samo crkvene stvari, nego prosto i tako, i tu pojavi se neki gusle i šta ti ja znam. U jednom trenutku pojavi se neki Amerikanac na nekim od tih naših proslava i ovako mu kaže, onako zadivljen, kaže, blago vama, kaže, vi znate ko ste. Mislite vi kako to zvuči, pa normalno znam ko. Koliko to je u stvari tako važna stvar, jer kad izgubiš to, sve si izgubio. Kaže, blago vama što znate ko ste. Nemojte da dozvolimo, a na tome se radi sve snage, nikada da ne zaboravimo ko smo. Pa makar nas ovoliko ostalo u celom Beogradu. I to je nešto. Ima ovde mladih ljudi, rađaće se nove dece. Prenosit ćemo im to. Znači, to neko, ta neka Evropa ka kojoj sada idemo, to je jedno, to novo društvo, u stvari, čezne samo ka jednom dugotrajnom i potpunom blagostanju, ali tela, ne duše. Na taj način, znači, tim potpunim blagostanjem mi ulazimo u zaborav Boga. I nemojte da mislite da su hrišćani nekakve psihopate koje vole da se muče. Ali znajte, jedno zdravo uzdržanje, jedna zdrava skeza, muke u životu, probleme, bolesti, ako ih primimo na pravi način, oni su naši spasonosni znakovi pored puta, opomene da se setimo Boga. Opet ću pomenuti onu izreku koju ja ne volim, bez nevolje nema bogomolje. Što znači kad je volja, baš me briga za Boga, a kad je nevolja, Bož pomozi. Ali i to je nešto. Veliki broj ljudi, čak kad je nevolja, ne sete se pomenu Boga. Nego idu kod dilera, u javnu kuću, ne znam, kod nekog psihoterapeuta, kod nekih vračara, kod nekih hođa. Ne pitaj. Pitaj Boga da idu. Samo On to zna. Znači, zaborav Boga, Božijeg promisla, odnosno osnovnog pitanja životnog smisla, to je ko smo, odakle smo i gde idemo. Ko se to o tome još danas pita? Današnja omladina, izbušena, istetovirana, ispirsirana, izluđena, iscepana, ona se o tome pita. Ona samo pita kako dobro da se dobro provede ove noći i šta sve tu još ide, to svi znamo, ne moramo i da pominjemo. Znači, te moderne, novokomponovane nacije koje nastaju na groblju i na leševima starih, vrednih, kvalitetnih, bogugodnih nacija, su u stvari kao duhovni ustajali pličak
kroz koji gmižu i roje se raznorazni otrovni insekti i gmizavaci. Jedna od velikih i jačih udarnih pesnica tog savremenog, te savremene amnezije, narkoamnezija. Znači, ogromna, evo sad vidimo, idem, putujem i slušam. Neverovatno koliko narkodilera, koliko droge i koliko toga danas ima i koliko je policija umešana u to, koliko su političari umešani u to, koliko je vlast umešana u to, koliko su ministri umešani u to, koliko su svi umešani u to. Da bi premijer zaista pre izvesnog vremena izjavljao, kaže, država u ovom trenutku nema snage da se izbori sa tim. Mislite kakav je to izjava? Pa ako nema, zašto onda ne ostaviš sve čoveče i spasavaš decu? Znači, narkoamnezija u stvari vodi ka narkointernacionalu. Postoje razni internacionali, postoje crvena komunistička internacionala. Proleteri svih zemalja, ujedinite se i zaboravite ko ste bili. Nije bitno uopšte. Isto tako, homoseksualci svih zemalja, ujedinite se. Imate one bojice, uopšte nije bitno ko si, bitno da si homoseksualac i da si ne znam šta na taj način. Isto tako, narkomani, kriminalci, kockari, ludaci, ujedinite se, budite jedno, zaboravite ko ste. Moram da kažem da, nažalost, mnogo malo, ali bi trebalo mnogo više biti mesta za neutralisanje te narkoamnezije, a to su centri za rehabilitaciju i lečenje bolesti zavisnosti. Njih ima tako malo, mogu vam reći ima ih dosta, ali to su neki raznorazni rimokatolički protestantski sistemi ili državni koji naravno u Drajzerovi, to je smešno. Znači u Drajzerovi ti imaš dole dilere koji ljudi prosto žive tu ispred tih prozora i to se zna, nema nikakvi problem. Možda sediš tamo koliko hoćeš u Drajzerovi na lečenju, naravno u Drajzerovi je bolnica za lečenje bolesti zavisnosti, dileri tamo kolo vode ispred, niko ih ne dira. A crkvenih centara za lečenje narkomana ima jako malo. I to malo što ima jedva preživljavaju. Čak i neke strukture hoće to jadno malo da ugasi. Jedan od tih centara je centar za lečenje bolesti zavisnosti Preobraženje, koji se nalazi kod manastira Crna Reka i nekada je, nažalost, imao to ime, isto tako Crna Reka, koji su, oni koji su ranije vodili taj centar, nažalost, i neoprezno dali to ime, i ne samo to, nego su obhrvani iskušenjem, činili stvari koje nisu kako treba, tako da je tadašnji upravnik, nažalost, radi ubistva, završio u zatvoru, ali današnji centar za lečenje narkomana, Preobraženje, nedaleko od manastira Crna Reka, je jedno mesto za primer, koje teško živi. Znate, mnogi ljudi koji bi trebali budu zaduženi za to, recimo iz crkve, su ljudi koji nisu odrasli u urbanim sredinama. Po tim ne mislim ništa loše. Šta više, blago njima. Porasli su zdravi. Na nekom selu, nekoj planini. Ali, s druge strane, imaju taj hendikep što nisu porasli na asfaltu jednog grada i suočili se sa tom našom nesretnom, bolesnom decom. Pa, nažalost, u nekoj toj svojoj zabludi i možda nekom strahu, oni imaju predrasudu da su to nekakvi bauci, da su to nekakvi vukodlaci, da su to nekakvi marsovci koje treba odstraniti što pre iz moje eparhije ili ako ništa drugo, ono barem da ih ne vidim. Današnje vreme kako je, danas koliko ima narkotika, danas koliko ima narkomana i koliko će ih tek biti, ne eparhija, svaka parohija bi trebala da ima, naravno, to je već utopija, ali ja prosto volim da maštam, može će jednog dana i biti, bi trebao da bude jedan centar za prihvatanje i pomoć te omladine. Nažalost, danas kad klinac dođe, ima probleme sa strahovima, marihuanom i ne znam čime, kod popa, on kaže, idi kod psihologa. Moja ideja i moj predlog je, to možda nije za ovaj auditorijum, ću reći, bilo bi mnogo dobro kada bi se u toku školovanja još, u bogosloviji ili na teološkom fakultetu, primećivali mladi bogoslovci i teolozi koji više naginju ka radu sa čovekom, koji naginju ka pastirskoj psihologiji i koji jednoga dana kad postanu sveštenici, da se njima dozvoli
da ne idu po saranama, krštenjima, venčanjima, vodicama i tako dalje, nego da sedi u parohiji, u crkvi i da ima radno vreme i da prima unesrećene ljude, da razgovara sa njima, a da dobija novac od svojih, od svoje braća sveštenika koji idu i ljudi zarađuju kako svaki normalan sveštenik radi. To bi mnogo značilo. Ovako jedan sveštenik koji brine o svemu, on, ja ga razumem, on ne može, on nema... E, to bi bilo nešto ovako, da kažemo, idealno, može će jednog dana i biti. E, tu mi moramo da vodimo računa i ja bih iskoristio ovaj moment da apelujem na sve ljude dobre volje, koji pre svega imaju ljubav i sažaljenje i razumevanje za tu našu nesretnu, bolesnu decu i ništa više, ni barabe, ni besnolje, ni ovo, ni ono, nego na bolesnu našu decu, da pomognu Centar preobraženje. Ja ću sada dati kontakt telefon, ne morate da beležite, sve će ovo biti na internetu. Znači, plus 381 64 356 3220. Na bilo koji način, lepom reči, sasvim dovoljno. A, da ne kažem, i nekim drugim mogućim pomoćima. Eto tako, to je otprilike ta jedna mala digresija, međutim vrlo ozbiljna digresija. Jer to uopšte nikakva digresija, to je jedan široki bulevar ka kome ide čovečanstvo. Znači, toliko ljudi se drogira. Ako ne ilegalnim narkoticima, onda pije kafu u tolikoj količini da to već prelazi u narkotik. Puši toliko da to prelazi u narkotik. Pije crni ili zeleni čaj u toj meri da to je narkotik. Ili ne znam šta već radi. Ili, naravno, tu su u pitanju sedativi, antidepresivi, svi psihoaktivni lekovi koji se piju tolikom količinama da je to već drogiranje, da to nije lečenje. Znači, čovečanstvo ide jednim užasno širokim korakom ka sve većoj i većoj narkotizaciji, jer čovek jednostavno ne može više da izdrži život. Tako da, mnogo moramo da povedemo računa o tome. Eto da se podsjetimo sad malo i Jugoslavije, koja je u stvari kao takva, u stvari jedan vrlo lukavi, podmukli projekat, u stvari srpske amnezije. Mnogi velikani, prvaci našega naroda su se upecali na tu zamku. Mnogi od njih su bili masoni, mnogi nisu, ali da kažemo bili su patrioti. Čak i vladika Nikola Velimirović je u jedno vreme verovao u Jugoslaviju. Pašić i kralj Petar su ga pozvali i kažu: preosvećeni, spremamo se za veliku državu. Znate kako je to rečeno? Onako. Naravno sa idejom da će svi Srbi biti ujedinjeni u jednu državu, međutim ispostavilo se da su svi Srbi bili ujedinjeni samo u jednu zajedničku klanicu. Aleksandar Karađorđević i Karađorđevići uopšte su bili apsolutno poslušnici velike francuske lože, masonske, koja je zajedno sa Engleskom radila na formiranju Jugoslavije, ne zato što mnogo vole Srbe, niti jugoslovenske narode, to se pokazalo posle, nego zato što je na taj način je to bio konačni udarac, da se, smrtni udarac da se zada Austro-Ugarskoj imperiji. Naravno, Francuzi kao zakleti republikanci, nije im padalo na pamet da osnivaju novu monarhiju, ali znali su da je srpski narod monarholjubiv narod. Da je voleo svog kralja, da su oduvek volili svoga kralja, da je kralj bio miropomazan, da je brinao narodu, kakvi god da su bili, ipak su naši kraljevi se kajali, odlazili u crkve, pričešćivali se. Ali su radili na tome polako, međutim, Srbi ne bi bio Srbin, Karađorđević, da nije shvatio u jednom trenutku u stvari da oni njega vuku propasti, da on sada kreće da radi na srpskoj stvari. Kao neko nedavno, isto tako ovde koji je dobio metak u čelo ovde u Nemanjinoj. Bio je sa njima, ušao je u kolce, ali onda rekao: čekaj, stani, ipak vidim ja, ovde su đavolska posla, kreće me da radim za svoj narod. I dobio metak. Ispostavilo se da ovaj dobio 3 metka odjednom, kao Kennedy. A Aleksandar Karađorđević, naravno nije mogao da izbjegne to, i napravio krupnu grešku, budući naterano, a sve to bila igra. Znači, Austro-Ugarska ga tera da
likvidira Apisa, pukovnik Apisa, koji je bio jedan od osnivača Crne ruke, odnosno ujedinjenje ili smrt. Crna ruka je bila posmrtna, ružna naziv za to jednu veliku ideju koja je ipak bila revolucionarna, ali za ujedinjenje Srba. Apis je i doveo Karađorđevića na vlast. Međutim, posle atentata u Sarajevu, naravno, svi su znali da je ujedinjenje ili smrt ili Crna ruka bila jedna od glavnih inicijatora Gavrilovog pucnja, Austrija traži osvetu odmah ubrzo i Aleksandar mora da posluša. U Solunskom procesu suđuje Apisa na smrt i strelja ga na jedan vrlo ružan način. I naravno, to su Francuzi jedva dočekali i kreće. Kralj ubica, kralj krvožedni i on pozivaju ga u Marsej. U Marseju nema policije na ulicama, nema ništa, potpuno sve organizovano. On izlazi iz broda, ne sjećam se kako mu se zvaše, beše ona njegova jahta, izlazi u Marsejsku luku i kreće ka centru grada gde je bilo organizovano. I on svom adjutantu, tu je bilo urlanje, tu je bilo pljuvanje, tu je bilo osuđivanje. I on kaže, ne znam kako se zvao, kaže mi, kaže ako sad izađemo živi odavde, ako sad ne izginemo, nikad nećemo. Naravno. Bilo je presuđeno. Ne možeš ti da jednom uđeš u kolce sa masonerijom, a onda doćeš da izađeš. Jer to je najopasnija mafija koja postoji. I moram samo jednu stvar da kažem, to sam na jednom prethodnom predavanju pominjao, neću biti dosadan sa masonerijom, ali je vrlo opasno. To je jedna prežvakana tema. Svi znamo ko su masoni, da je Tito bio mason i držneta i šta ti ja znam. Međutim, oni ponovo se povampiruju. Ne se povampiruju, nego potpuno izlaze iz katakombi. Oni se sada javno prikazuju kao humana, čovjekoljubiva organizacija, sekularna, nikakva mistika i tako dalje. I nedavno je bila izložba, velika izložba, pod rukovodstvom regularne velike jugoslovenske masonske lože. Nju je organizovao naš poznati slikar, Miroljub Filipović, gde on kaže, autor ove, odnosno novinar kaže, autor ove atraktivne postavke u organizaciji regularne velike lože Srbije, Miroljub Filipović, naš istaknuti umetnik poreklom iz Trstenika, napominje da je njen cilj da se pomogne u razbijanju predrasuda, zamislite predrasuda, o masonima kao o tajanstvenoj grupi koja kuje zavere i vlada svetom. A kao što Hristos reče Pontiju Pilatu, pa ti reče. Ti reče šta oni rade. Ali, ne da Bog, pa on sam sebe demantuje u jednom trenutku i kaže, regularna velika loža Srbije danas broji više od 1000 braća. Mislite vi, kakav braća čovječ? Pa to onda nije nikakva sekularna organizacija, to je mistična organizacija. U sekularnoj organizaciji su kolege. Znači, 1000 braća. Slušaj ti, brate Miroljube, ne treba meni druga braća. Ja imam ovde braću u crkvi. Meni masonska braća i bilo koja druga braća nisu potrebna, osim možda moga brata rođenog ili brata strica. Braća. I tako, još jednu stvar, ovo se odužilo, ali ja bi još malo ako. Opet jedna mala digresija. Znate, mi znamo za te termine četnici i ustaše. Svi znamo. Ali šta to znači ustaše? Eno, ustaše, oni, ustaše protiv tlačitelja i porobitelja. Ustaše. Znači, ko su prave ustaše? Postoje prave ustaše, a postoje pseudo-ustaše. Takozvane nap-ustaše, napustaše. Oni koji su napustili pravi put. Ko je najviše tlačio srpski narod? Turci. Ko su ti prvi ljudi koji su napuštali svoje rodne domove, svoju decu, svoje voljene dragane, svoju rodbinu, odlazili u šume i sa toljagama i sa kukama i motikama se borili protiv tog jarma koji nije samo uništavao naše telo i našu dušu? To su bili ti prvi takozvani hajduci. Slušali smo o tome mnogo. Međutim, to je malo onako, već ima neku svoju, kako bih rekao,
rustičnu nekakvu, rustičnu, ali to su stvari bile, to je bila gerila. To je apsolutno bila ozbiljna prava gerila. A zatim prava gerila, zaista, koja se prvo naziva komite, a komita na latinskom je u stvari drugar, sabrat, drugar u muci, su bili komite u tadašnjoj, dole staroj Srbiji, to je Kosovo i Makedonija, koja je još uvek grcala pod turskim jarmom. E sada oni su se organizovali u čete i zbog toga su se vremenom nazvali četnici. I četnici su u stvari prave ustaše, jer ustaše protiv jarma. A ovi ustaše tamo preko Drine, koji sebe nazivaju, to su pseudoustaše, to su napustaše, jer su napustili pravi put. A to je naša tragedija. To je tragedija našega naroda. Te ustaše, ti Hrvati, to je naš narod. To je slika srpskog naroda, koliko smo mi slabi, koliko mi lako napuštamo naš pravi put, koliko mi lako napuštamo našu tradiciju, našu veru, našu istoriju. Nisu to tamo neki fiktivni Hrvati. Najopasniji ustaše su zapadni Hercegovci. Što su to nego srpski narod? Pogledajte vi, mi se razlikujemo. Oni autohtoni Hrvati, oni su nižeg rasta, plavi, okruglih lica i glava, kao neki Slovaci, kao neki Slovenci. Ovi su kršni, visoki, kuserbendi. Ali su lako prodali veru za večeru. Neću da grešim dušu, ne lako. Pod pritiskom užasnim latinske propagande, klanja i ubijanja, ali ipak je to naša slika. Što se to nije desilo Rumunima? Što se to nije desilo Bugarima? Što se nije desilo Grcima? Ima u našem narodu ta slabost da lako prevrne. Zato te pseudoustaše su naša opomena. Naša opomena, treba da blagodarimo Bogu da vidimo gde mi možemo da završimo i kakvi možemo da budemo. Tako da, evo, sada nalazimo se u Srbiji koja na čelu ima vlast, koja i tekako vodi računa o, barem tako deluje i ima neke rezultata, o potrošačkoj korpi. Znate, potrošačka korpa, to je sad postalo kao da kaže Carstvo nebesko. Isključivo tehnološko-finansijski napredak. Toliko i toliko procenat ovoga, ma isključivo, ljudi, pa dobro, je li moguće da je samo to toliko važno? Koliko će da bude, ne znam, više para, koliko će da bude manje, ne znam, dugova, koliko će više da se... Pa to je toliko jadno. To je toliko jadno i bedno, a mi vidimo u stvari da je, kao što sam malo prije rekao, sve više i više narkotizirane, jadne omladine koja ne može da prođe, a da mu se ne zatrese srce u grudima kad prođe pored kladionice i da ne može da izdrži, da mora da uđe unutra. I da zadužuje roditelje i sebe i kod zelenaša i da ga posle prebijaju. Preko radija, danas kad sam putovao, slušam, iz Tiršove je došlo na radio na Beograd 2, klinički psiholog, i priča o jednoj, tako da kažemo, tabu temi, a to je nokturija. Noćno mokrenje kod dece. Znate vi da je svako deseto, i to, pazite, to je ona statistika koja ima u Tiršu ili uopšte, ali to je tabu tema, roditelji se toga stide. Tako da, ne znam, tamo s detetom, ali neće da ga vodi da se to zna. Onda će čuti deca u školi, pa zamislite to piške u krevetu, ovdje će, ne znam, osmi razred ili drugi gimnaziji. Kažu da danas svako deseto dete mokri u krevetu. Mislite vi, pa kakva potrošačka korpa, čoveče, Boži? Pa tebi je dete teško, bolesno. Ono mokri u krevet, ne može se zadržiti. A to je u stvari, šta je to? To je u stvari podsvesni mehanizam izbacivanja stresa. Otkud taj stres? Malo dete, 3-4 godine kad se to rađa, ono ne prati ni političke događaje, nije ustrašeno ni što je tamo neki na Filipinima, ne znam koliko ubio ovoga ili onoga, niti je čulo za nešto, niti je mnogo krivo što je Novak Đoković izgubio. Odakle njemu stres? Stres je što se tata i mama svađaju. Tata i mama se ne vole. Tata i mama se tuku. I ono je frustrirano. A što se tata i mama tuku? Što im je mnogo dobro u današnjoj Srbiji, u današnjoj Evropi, u današnjem svetu. I dete piški noću. A to, nažalost, biva i mnogo kasnije. Pa je taj čovjek frustriran, ne može ide na put. Ma, da ne pričam šta sve ima.
A mi pričamo o potrošačkoj korpi. Premijer izjavljuje da nedavno da Srbija neće biti kolonija ni Rusije ni Amerike. Lepo, slažem se, Rusija je isto opasna. Ruski medved hoće pod svoju šapu da stavi. Ali ipak, nikad nas ruski medved nije ni nabio na kolac, niti navadio oči, niti imao prvu bračnu noć. Znate vi šta je prva bračna noć, šta su Turci radili? Kad se uzmu mladoženje nevesta, lokalni paša dolazi prvo. Pa da ne pričam o bombardovanjima, o iskorenjivanjima, nedavno, pre nekoliko godina, dolazi šef nemačke diplomatije i kaže, Srbi, vi morate da menjate svest. Znate, šta to znači da menja svest? To onako lepo zvuči, menja svest. Pazite, u psihijatriji postoje tri stanja svesta. Budno stanje svesta, brzi san i spori san. Kako sad to da menja, šta treba sad da spavam ili da sam stalno budan? Ne misli on na tu promenu svesti. On misli na da mi zaboravimo ko smo. Merkelova, koja već nastupa žena kao predsednik Evrope, to je potpuno jasno. Današnja Evropa je u stvari četvrti rajh. To je jasno. Potpuno jasno. Mi treba da idemo u Evropu. Evropa je naše mesto. Evropa je zajednica naših naroda, ali ne u ovakvu Evropu. U Evropu ravnopravno, gde će jedni drugima da pomažu, a ne jedni drugima da jedu džigiricu. Merkelova izjavljuje, tamo na Balkanu, kaže, suviše sporo idu te promene. Kaže, brzino pužno. A ona bi tela to da ubrza, pa da ima još više ludaka, još više psihijatrijskih klinika, još više, ne znam čega, čega je prepuna Evropa. Danas, u Evropi, ako dete pokaže malu devijaciju, dolazi komisija kod tebe u stan i ocenjuje da li si ti majko dobra majka i da li si ti čoveče dobar otac. Ukoliko on po nekim svojim merilima odredi da ti to nisi, dete biva uzeto, društvo ga formira. A tamo mu se govori da je seks sa batom, dve bate, da je to potpuno normalna stvar. Iako ima potrebu, može. U Australiji je nedavno prvo dete, 4 godine, ja mislim, izvršilo promenu pola. Odmah posle toga 250 dece se prijavilo. Hoćemo mi u takav svet? Šta ćemo mi u toj potrošačkoj korpi da nađemo nego takve stvari? Svitke sa takvim stvarima. Pa prema tome, znači, izjava da nećemo biti ni kolonije Rusije i Amerike nije istina. Ja bih volio da on tako misli. Ali teorija da Evropa nema alternativu, šta to znači? I uopšte smo mi čvrsto na putu evropske integracije. To znači da idemo u sve snage da postanemo deo ovakve današnje Evrope. Međutim, ovakva današnja Evropa je apsolutno samo, ne predvorje, nego već praktično NATO pakt. Jer mi vidimo sve glavne članice Evropske unije su u NATO paktu, a one koje nisu, to jedva čekaju. Evo i Crna Gora jadna. Sve i balim cure ne bili ušli u NATO pakt. Ali ima tamo zdravog. I mnogo više zdravog elementa koji ima tamo kad prolazim, kad se vraćam nekim poslom, kad iz Podgorice, pa kad idem u Ostrov, pa kad prolazim kroz Danilovgrad, pa na jednom zidu, ono kad je bio baš taj, kad je bilo to u toku, pa ovako piše NATO, pa ovako u krugu, pa precrtano kao ono zabranjeno pušenje, i ispod piše ćirilicom, djecu ti neću oprostiti. I zabranjeno NATO. Znate? A mi ovde i sve snage, znači, ti kad uđeš u Evropu, nije to više samo, nije to ekonomsko-kulturna zajednica, to je apsolutno političko-vojna zajednica. Ti kad uđeš u Evropu, ti si apsolutno predelio. Ti si u zapadnoj alijansi, gotovo je. I šta se od nas traže? Nas skoro su bili i pohvalili su nas. Pa što nas pohvalili? Što smo dozvolili gej paradu, to su nas onako, znači to je jedan od glavnih bitnih stvari što će oni da nam dopuste za Boga da mi uđemo u Evropu. Druga stvar što su nas isto i tekako pohvalili, što nismo podržali referendum u Republici Srpskoj, što nismo, jadni mi, podržali naš narod, našu braću, sestre, našu rodbinu koja je tamo. Ništa strašno, samo da izaberu dan svoje republike da ga slave, jer imaju pravo. A zamerili su nam i smatraju da naš put ka Evropi nikako neće biti sprovedeno delo, jer smo i suviše još uvek bliski sa Moskvom.
I o čemu se tu radi? Znači, mi smo apsolutno izabrali na kojoj ćemo strani biti. I, naravno, kada je gospodin Stoltenberg, predstavnik za NATO za Evropu, bio pre nedavno, on biva dočekan sa dva slatka klinca u šumadijskim nošnjama, znate, svi ponoviću, sa pogačom i sa soljom. To je tako ponižavajuće za ovaj nastradali, postradali, uništeni narod. Nemam ništa protiv. On je predstavnik jednog velikog svetskog, jedne velike svetske organizacije, drž ne daj, ne znam šta, trebao da bude po protokolu pristojno primljen, ne znam šta sve, ali da mu ti iznosiš pogaču i hleb, koja se iznosi samo najdubljem prijatelju, to je strašno. I ja kažem, neću reći, kao što je ovaj rekao, neću ti oprostiti djecu, jer ja sam hrišćanin, neću, ali neću ti zaboraviti to. Neću ti to zaboraviti. Ispričat ću vam jednu kratku priču, imam ih više. Mislim da će ovo kraće da bude, ali ajde. Pošto je to tako mi je zapalo da dosta radim sa ljudima, to sam praktično već dobio taj blagoslov mitropolita, iako nisam ni iguman, ni romonah, ni ništa, samo prost monah. Tako da koliko mogu da čujem neki put ljude i da im pomognem da popričamo. Jednom prilikom, ne tako davno, pozove me jedna žena, mlađa srednja dob, i kaže, oče, nikako nam ne ide, jedna čerka bolesna, druga ima strahove, muž nikako nađe posao, ja sva jadna bolesna, nikako nam ne ide. Eto pa, evo da vam dam naše imena pa da se pomolite kod svetog Vasilija. A eto i umeđu vremenu, ovom prilikom kad sam već pozvala, pa eto ako imate i neku reč da mi kažete malo kako šta da radimo i tako dalje. I naravno, među prvim stvarima je ispitivanje o njihovom liturgijskom životu. Znači, da li žive liturgijski? Šta to znači? Da su kršteni, da su venčani, da poste, da se ispovedaju, da se pričešćuju, da idu na liturgiju, da se pričešćuju. S druge strane, da posebe određeno molitveno pravilo. Jer liturgija je jednom nedeljno, život je mnogo korozivan, mnogo toksičan, mnogo naporan, mnogo je sedam dana, trebamo da održavamo tu liturgiju u sebi kroz molitveno pravilo, kroz uključenje živoga Boga. I ispitujući vidim ja da mnogo toga ne funkcioniše, između ostalo nisu venčani. Naravno, nisu venčani u crkvi. Nema Božijega blagoslova na njihovom braku i na njihovoj toj, te dva njihova deteta. I ja kažem, pod hitno venčanje. Pod hitno. Evo sada ide Božići post, to što pre. Jer u bludu, deca su rođene u bludu, nema blagoslova na njima. Dobro, ajde malo, sad pa to je to, ne znam kak je to, pa nije to svadba po Bogu, brate. To je jedan tihi, divni, mirni obred Božiji. Posle toga kući sa kumom skuvaj ručak i zdravo, ti si pred Bogom čist, imaš poputninu u Carstvu Nebeskom. Jednom zvala ona, drugi put zvala njen muž, vamo tamo. Na kraju dogovorimo se, mi pristali su oni, shvatili su da je to neophodno. Srbi su, pravoslavni kršteni su, ali to im je promaklo, naravno kao i mnogima, ništa strašno. I šta se dešava? Nedavno, pre 4-5 dana, poziva i kaže, oče, ovako ide. Bili smo u crkvi, došli smo da zakažemo venčanje, kao što ste rekli, pre Božićnog posta. I sveštenik je rekao, dobro, 50 evra za taksu i morat ćete nas da počastite. Morat ćete nas da počastite. Koga to nas? Mene sveštenika i možda i drugog sveštenika i naravno pomoćnika koji će tu da peva, da prinosi kadilnicu. Pazite vi, znači sada čast je nešto što ti činiš od srca. Pazi, morat ćete da me počastite, to onda znači morate da me platite. Tako da ispalo prilike da će njih koštati 100 evra venčanje. To u suštini nije nešto baš sad preterano, ali moram vam reći, to je puka sirotinja. Ti ljudi su puka sirotinja. Oni u kući nemaju namešta, spavaju po nekim dušicima na podu. I ona je rekla, oče, vi znate našu situaciju. Pa, kaže,
Neće moći. Pa kaže, ne može, znate, znam, ali... Prosto kaže, ja i kad bih hteo, kolege će negodovati. Tako da, u stvari, ja sam tu zaprepašćen i u stvari, umjesto da, da se kolege raduju i da kažu, ma da, bre čoveče, mi njih teramo u blud, a inače ćemo na slovo ljubve, po crkvama i po ovakvim tribinama da govorimo, a moramo da se venčamo i ne znam šta. O čemu mi brinemo? O ljudskim parama i ljudskim dušama. Ali vidite vi ovaj moment, isto tako, nek mi, braća sveštenici, oproste, moramo ovdje iznesem, kolege će ne biti. Zamislite vi sada, sad sveštenici postadoše kolege, čovječe. Znači, masoni postadoše braća, a sveštenici su kolege. Naravno, ja znam da su to retki, usamljeni primjeri. Naša crkva sveta voli naš narod. Naš narod voli svoju svetu, Srpsku pravoslavnu crkvu. I daće uvek i više nego što treba. I daje. I hvala Bogu, pogledajte ove lepote koje se grade. Daje naš narod. Ali u tim trenucima, brate, pa učini iznimku, što bi rekli braće Hrvati. Venčaj, daće oni. Veruj mi, daće ti 200 evra kad budu imali, neće ti dati 100. E to su neke stvari gdje se mi zaboravljamo kosmo. Isto tako, ako smo lekar, ako sam fudbaler, ako sam inženjer, ako sam monah, stalno moram sebe da pitam ko sam ja, što sam došao na to mesto, što me je društvo školovalo, što me je društvo postavilo na tu poziciju. Da bi služio svojim prohtevima ili da bi služio društvu. Naravno, ovo je utopija, ovo će reći, pa ko to još, to je neko Sokratovo moraliziranje. Ali ja mislim da moral je oduvek ono što bi trebao da bude. Jel ima još vremena? Ima. Ispričat ću jednu ličnu priču. I onda polako ćemo da privodimo kraj. Moj otac je 68. godine otišao na specijalizaciju iz higijene rada, bio je profesor na Višoj medicinskoj školi, odlazio u Hamburg, 68. ja sam imao 8 godina, i na higijenskom institutu u Hamburgu upoznaje mladu hemičarku, Nemicu srpskog porekla, koja, budući Evropljanka i budući prihvatila moralne vrednosti Evrope, koja je uveliko još tada već spremala ovaj današnji moral ili nemoral. Moj otac je bio mlad, lep čovjek, razvijotka, šarmantan. I ona sa njim ostvaruje ljubavnu vezu. Iako je znala da moj otac u Jugoslaviji, jadnoj, siromašnoj, izubijanoj istim tim Nemcima nedavno, u nedavno prošlom Drugom svjetskom ratu, ona mrtva ladna ostvaruje ljubavnu vezu sa mojim ocem. Po povratku u Jugoslaviju, u Beograd, moj otac ne voli više moju majku. Svađe su i vrlo ubrzo, ne samo radi te gospođe hemičarke, ali zbog drugih stvari, on se razvodi od moje majke. To je naravno za mene bilo užasno. Za kog klinca to nije. Međutim, moj otac je vremenom shvatio da je činio i da je učinio veliko, jako lošu stvar. Moja majka se posle toga nikada nije udavala. Ali on, budući, ipak je tu bila jedna duboka ljubavna veza. On je oduvek stalno bio u našoj kući. Ali je na neki način prosto nije mogao da izbjegne, ostaje u prijateljskom kontaktu sa tom hemičarkom, ona prosto nije mogla da ga ostavi. Ali naravno, više se nikad nisu viđali, bili su samo pozivi. Moj otac je konačno zaprosio moju majku, pošto oni nisu bile venčani u crkvi, on je imao 83 godine, moja majka je imala 80. On je shvatio
sve i on je njoj jednom prilikom rekao da sam se ja zaprepastio, a moja majka još više, pa kaže, mi bi mogli se venčati u crkvi. A tolike godine razvedeni. Ali ipak proradilo nešto u njemu, je moja majka bila rastopljena. Jer, šta drugo? Nažalost, ili na sreću, Božji promisao bio da to ne bude. On biva ubijen od svoga brata, to ste vi možda čuli nekim svojim predavanjima. Bog je tako hteo da na taj jedan bratovljevo, kajno, aviljovski način on pusti svoju krv, njega ubio njegov rođeni brat, 3 godine mlađi od njega. To je bilo nedavno, pre 4 godine. I on na taj način tom svojom mučeničkom krvlju spira, između ostalog, i taj greh. I šta se sada dešava? Ta hemičarka iz Nemačke, žena koja je tako slobodno živjela, ne znam koliko je imala muževa, koliko je imala ljubavnika, koliko je imala religija, koliko je imala meditacija, koliko je imala ne znam čega, ona sve gubi. Ostaje sama. Svi su je ostavili i ona šta radi? Ona posle smrti moga oca poziva moju majku preko telefona i počinje od nje da traži utehu, možda ne eksplicitno oproštaj, ali neku vrstu oproštaja, neku vrstu utehe. I šta je moja majka uradila? Ona je njoj otvorila svoje ludo, dobro, pravoslavno srce. I prihvatila, i evo već nekoliko godina ona povremeno čuje tu ženu kao jednu olupinu, moralnu, koja je uništila svoj život. I ona njoj leči dušu. Ne kažem ja, moja majka, nije nikakva svetica. Ali to je pravoslavlje. Ali sad ću da vam kažem nadalje koliko je to korenito, ta deformacija morala koja se nalazi u današnjem zapadnom svijetu. Ona mene pre neki dan poziva, ta hemičarka, jao, Arsenije, tako bih voljela da te vidim. Kada ćeš doći? U Beograd, ja dolazim sada. Mnogo bih voljela da te vidim, znaš. Kako je, i onda pita za neku jednu našu rođaku, mladu, kako je ona? Pa kažem, šta da ti kažem, nije baš dobro. Neiskrena je, tako, stalno nešto muva. Znaš, neiskrenost je jako loša stvar. Mene, ona kaže, čekaj, Arsenije. Pa čekaj, nemoj, molim te, pa ti si tako pametan čovjek. Pa šta sad to, kako je to moralisanje, molim te? Kaže, nije nikako moralisanje, prosto pitaš me kako je, nije bitno da li, ne znam koliko je fakulteta završila. Neiskrena je, laže me u oči, nije dobro od malih nogu tako. Da, ali Arsenija, ona je imala težak život, ti znaš šta se desilo? Pa rekao, da, ja sam znao mnogo ljudi u životu, nisam baš ni ja dete, koji su imali težak život, pa su sačuvali svoj moral. Ma nemoj, molim te, Arsenije. I sada počinje ono, što će me možda dovesti od toga da više s njom nemam kontakt. Jer dok mene može, ne znam šta. Ali on, i ona mi ona već sada u ludilu. Arsenije! Isus nije bio moralista. Isus nije bio moralista. Tako misli današnja Nemačka Isus. A šta je bio? Amoral, nemoralista. I tako, otprilike. Opet i opet. 45 dana ispod sivog neba, bonaca ko staklo, zamrlo je more. Sunce bledo, zvezde potamnele, jedra prazna, svi vetrovi stali. Povremeno čudni kovitlaci u vazduhu, bez zvuka u sebe, upijaju vreme. Ribe ožednele, ptice popadale neme. Mukotrpna lađa plovi, voda kao ulje. Vesla teška, dlanovi crveni od krvi. Gledam gore, nebo nisko, odgovora nema. Bože, ne daj da potraje duže, zalihe su male, vode nema, duha još manje. 45 dana puštaš me da slutim, sumnja kida svaki put ko prvi, zbog kojeg sam greha ovaj put na sudu. Da mogu da umrem, lakše bi mi bilo, samo reč ili mig tvoj čeka moj sudio. Sav u zemlji treperim dok ne čujem, da li si mi oprostio. I evo opet i opet ponovo mi praštaš,
Radost moga duha to osjećam duboko u sebi. Do sledećeg saslušanja daješ mi da živim, da se čisto uma molim, da ti pevam u slobodi. Kada i koliko dugo ne znam, samo znam da novi proces sledi. Dok sve prestupe sagrešenja svoja ne znesem na sud, ispovedim tebi. Kaznu blagu jaram laki ne oslužim, po zasluzi svojoj u istini i pravdi. I na kraju, treća trećina, otprilike, gledat ću da je zbrzam što više, ovoga izlaganja, ovog našeg druženja, nadam se u ljubavi. To je takozvana pozitivna amnezija. Znači, sva je ova negativna, štetna amnezija, bilo o kojoj govorimo, odnosno zaborav, međutim, postoji jedan pozitivni, korisni zaborav. A to je zaborav starog čovjeka. To je zaborav greha i svega onoga u čemu smo živjeli, kako smo živjeli pre otkrivanja Hrista i Hristove crkve. I to je mnogo težak proces. To uopšte nije lak proces. To je decenijski proces. Znate, ljudi dođu u ostrov pa kažu, oče, ne znam, narkomanija, ludilo, šizofrenija, suicid, kocka, ne znam koliko. I šta oni očekuju? Čiri ba, čiri bu. Šta oni očekuju za mjesec, dva dana ili dve, tri godine? Nema šanse. Godine su u pitanju. 20 godina mi je potrebno bilo. Krvavih muka. Potpuno obnevideo. Uopšte nisam bio znao šta se dešava. Neću da kažem, daleko od toga, da sam se ja sada spasao, da sam ušao bestrašće, oboženje, daleko od toga. Ali taj neki predah, to neko oslobođenje, da budem čovjek, da se osjećam kao čovjek, 20 godina mi je trebalo. Znači, nemojmo se zanositi da to može brzo, niti da može lako, niti da može, ne znam, na neki instant način da odem kod nekoga da mi neka tamo pročita nešto, iako ima puno kuću ikona. Znate, ima, kaže, ima ono puno kuću ikona. Javila je se Sveta Petka. Ja ne znam koliko ih se njima... Svima je se javila Sveta Petka. A pitam, koliko si platilo? Pa, kao toliko. Ono je nikad ne traže, nego koliko daš. Koliko, kako je to perfidno. Prost čovjek, šta će li čovjek da da više nego 10 puta nego što bi ovo tražao? Znači, borba za rađanje novog preobraženog čovjeka hrišćanina je nešto što nama svima sledi. Veoma bitno. A to je borba da zaboravimo ono staro. Recimo, Sveti Isak Sirijski, on je tako imao neke svoje teorije koje su malo i ovako, malo i onako. On kaže, recimo, da se čovjek, ljudska duša, ljudska ličnost u onom svetu, u večnosti, neće sećati ovoga života. Znate, to je malo čudno, pa onda kako se neće sećati, onda ja u stvari gubim ličnost. Ali nije on na to mislio, nego neće se sećati zla. Kao što ljudi, sveti ljudi, već u ovom životu okušaju carstvo nebesko. I mi imamo u staričnicima primere svetih ljudi koji su po 40, 50, 80, 90 godina proživjeli u monaštvu ili uopšte u jednom čvrstom, solidnom, zdravom hrišćanstvu, koji više uopšte ne veruju da ima zla u svetu. Kad čuju nešto, nekako ne nemoći. Ali iskreno, duboko i zaista dobar čovjek, on ne može u trenutku ni da odgovori na svađu, ni na psovku, on se prosto zaprepasti, on ne može da veruje da postoji takvo zlo. Zato je potrebno da se vratimo u to. Možda ćemo biti ismejeni od društva, možda će nam neko reći ova budala. Ali ima ko će reći, dođi kod mene četo. A to je tvorac neba i zemlje, tvorac univerzuma, gospodar života i smrti. I to je večno, ovo jako brzo prolazi. Jako brzo. Juče se sjećam kako me tata vodio kad sam bio mali po Terazijama. A njegove su samo koste bele, koste bele mu se u grobu. Mnogo je brzo prošlo. Evo, pre neki, i danas, kad dođem u Beograd, odsedem kod svoje majke u stan i vidim na njenom stolu mala fotografijica, njen otac. Pamti ga. A kako je to brzo prošlo? Ja ga pamtim. Šta znači preobražaj? Preobražaj znači promjena obraza i sticanje novog obraza. Kog obraza? Obraza Hristovog. Lika Hristovog. To je pravi preobražaj.
To je pravo obrazovanje, sticanje Hristovog obraza. I apostol Pavle govori, zaboravljam ono što je iza mene i pružam se kao onome što je ispred mene, a to je eshaton, to je kraj vremena, to je spasenje, to je večnost. Hrišćanski podvig i život u crkvi, to je primoravanje na vrlinu. Koliko mi je bilo teško i dan danas mi je teško da ustanem noću na molitvu, ali moram. Jer znam da je u tome radost, u tome je život, u tome je spasenje, u tome je sve ono što ja. Nema jednog predavanja, nema jedne pesme, nema ničega što sam naslikao u životu od ikona da mi se nije formiralo u toku molitve. Neko će reći, pa čekaj, zar si ti? Pa jeste, nažalost, nisam dobar sozercatelj. Ja bi u molitvi trebao da sozercam samo Boga, ali eto, bavim se i ovim životnim stvarima, pa kroz molitvu mi se to javlja. Primoravati sebe nije lako, ali jedino, a na šta se mi sve primoravamo u ovom svetu, ljudi? Na kakve gluposti? I bitne i nebitne, ali se stalno primoravamo, a ovo nam je mnogo teško. Pa kad kažem, ti brate moraš da je to pročitaš jutarnje molitve, pa ne znam toliko glave Svetog pisma, pa ne znam katizmo, pa ne znam koliko brojanica. Nezreli ljudi, oni nisu svesni koliko je to važno. A beskrajno je važno. Jako je važno, znači, i to moram da kažem, živim u Crnoj Gori, pa sam se nekad malo, znate, malo se smeja o tom crnogorskom stavno nabranju tog rodoslova. Znate, oni to, pa odavde, onaj džed mi je, pa odavde, pa iz kuća, pa odande, pa odavde. A dobro, broj, mislim se. Ali verujte, to je to, mi smo Srbijanci to izgubili, ovdje smo se pomešali, ko znao dakle, ali to je strašno važno. Strašno važno dakle su ti koreni. I svaka njima čast, onim pravim Crnogorcima, a ovim Montenegrinima njih ne računam ništa. I šta je jako važno? Kao što je moj zaštitnik u monaštvu, Sveti Arsenije Veliki, Italijan, Latin, veliki čovjek, stalno sebe pitao, Arsenije, što si došao u manastir? Što si došao u pustinju? Što si krenuo za Bogom? Mi treba stalno sebe da podsjećamo prvih onih doživlja Božije blagodati. Nema ovdje nikoga ko nije doživio nešto. Ma nekoga je pozvao, ali ipak on osjetio da treba da dođe. A da ne pričam o ipak ozbiljnim kontaktima. Isto tako moramo stalno da se podsjećamo svojih prvih ljubavi u braku. Prođu vremena, ona se izmenila, on se izmenio. Sjećaj se kako ste se volili, sjećajte kako je Bog blagoslovio. Nažalost, takvih brakovi, takvih ljubavi malo ima, ali ajde da ih bude više, pa da imamo čega da se sjećamo, a ne svojih ljubavnika i svojih ljubavnica i svojih diskoteka i svojih drogiranja i svojih buđenja ujutru pored žene koju ne znaš kako se zove. To su užasni ožiljci koji ostaju za ceo život. I na kraju bih pročitao još jednu pesmu koja se zove Pamtim. Pamtim one prve dane kada si me na grudima svojim zagrlio, svetom tugom celivao, mladost moju grešnu oprostio. Pamtim dno, tamnicu, sram, savu bolu i nemiru, a sad vidim gospodaru da mi nikad nisi bio bliži. Nisam bio sam. Pamtim ono vreme prvo kada si me iscelio, kada si me kao slepog na put istini postavio. Pamtim zov tvoj neopoziv kao vuk kada usvanuće njuši vetar što ga zove u divljinu, u daljinu, u slobodu. Pamtim noći pune suza, borbu svakodnevnog umiranja, svetlost duha, sveti oganj, tihu radost pokajanja. Pamtim kad bez glasa na pod padah kao mrtav, košen ljutom tugom, ali i kad igrah u veselju pijan od ljubavi tvoje kao David pred kovčegom. Pamtim one vode i jezera, sveže jutra trsku u čestaru, mir na nebu, mir u meni i angelski tajni cvrkut u proleće ranu. Pamtim ime tvoje skupoceno, da ga više nikad ne izgubim. Pomozi mi, gospodaru, da podignem bedeme oko svoga uma, da ni jedno osjećanje uspomena na tu prvu ljubav ne propada, ne izbledi u zlom ropstvu zaborava. Sjećamo se Isusa Hrista i On će večno zapamtiti nas. Sjeti nas se, Gospode, kada dođeš u carstvo svoje.